Ovo su svi redom. Reći dana, pojećemo se tako. Te imamo na kuću. Tata. Ja sam Barbara, kolegica od Tajana. Hajde da krenem, sve mi je još kruk. Da, Jana. Kako je se gladna? Znamo. E, a dečke su odmah ostali pa ajde. Ajde, ćemo nju ostali pa pa. Hoćeš ti malo, ja? Malo. Kako se zove? Lana. Lana, ošić na konjima. Lana, hoćeš jahat malo? Evo, kad dođe djed pa će. Hoće na ovo? Da. Hoće deda pomoći ili ćemo mi? Mogu i oni, oni su stručan zato. Ajde. Ajde, odi tu kod ove tete, vidi. Tu kod ove tete u ljubičastom. Kod lila tete. Kod lila tete, da. Pazi, glavicu samo. Evo, gledaj. Oprosti. Žiš se? Mora malo ljubavi. Kupiti tebe ne moramo sam naći trgovinu koja radi. Joj, ne radi kod nas u ulici ima prodaja petardi, nemojte tako. Petardi. Pa to je bio uvijek da sjedi na konja. Pa sedmo sam se drži. Lana, tako, eto. Nije htio jaka kad je sjedio. E, Dajana, Dajana, mala Dajana, odi tu, nemoj ići za konjem kad neko jaši, dobro? Može? Da. Hvala, beba. Si vidjela beba kako spava? Vi su vidi kako ravno leka, drže glasnjavi. Je li jahala ona sad? Je, ona jahala sa ovom Ivanom. Pa ne znam, rekao da će doći, ali izgleda. Samo sad je pravi. Da. Kad ti ne. A što su ono muškarci sa pejel? Drši se! Muškarci se odvojili? Drši se! Ako ne. Oni pričaju o psima njih ovaj. Ide ti u društvo. Da, ja, što drugi put? Tako, tako, odi. Pa nemoj okrećat u krv. Moraš jednako uvatiti oba dvije strane. Ali ti se samo drži za sedlo. Ova teta drži konja, može? Drži se za sedlo. Može. Ove gospođe plave i ove sedlo. Jem još. Ovo me četak. Ajde, ja bi jedan, a to je veliko. Mama, vidi da još ima liha se. Dok nas ne odvezu kuć. Ovo je duka. Ovo je konca zove. Ovo je konca zove. Zašto? Vidi deda jahačicu, gledaj. Odi kaj tu sada. Kaj kak je kad izakneš. Odi tu. E, svjetla su vam upaljena malo. Da ne bi bilo gurni malo. Ja. Aj, Barbara. Ona kad je učila jahati, kaže ona, tako ograda, tako niže, jedan veliki konj. Kaže, ja ne mogu više. Ja kažem, pa dobro, zaustavi konja, pa ćeš sišta. A napravi još jedan krug. Ja ne mogu više i bati se na ogradu. Dobro. Dobro, to je uzbuđenje, ono pa. To je osmo srednje škole. Kad je počela ona jahati. Treta, jedna tamo. Mama, bilo vidi da je jedan ispred tebe. Sa brkovima isto je tako pustio kursu. Je hvataju oba dvoje povako. Mama, ne se smidati da ga pomali. Ne, to ne tamo. Ivano ne tamo. Ja kažem, mi ovdje. Ali ide tamo. Kažem, ne ide tamo. Nemoj mi ovako. Kažem, vidiš, ili kad sam gospođom natakom.